ponadsztab. Jedna utakmica koja, ajde da kažem, apsolutno da smo imali neki posjed lopte, da smo kontrolisali utakmicu na jedan sistem koji je sa jednim gustim blokom od 5-4 koji se branilo ekipa Irtiša. Tražili smo strpljenje i tu je negde, tražili smo te neke prostore da probijemo i imali smo par izglednih nekih situacija. Mislim, utakmica kao utakmica se znala da neće nešto biti puno nekih klasičnih šansi, ali one neke polušanse, šanse što smo imali, mogli smo eto da pretvorimo gol. Pretio nam Irtiš iz prekida, gde im je onako dosta jako oružje sa dosta visokih igrača. Eto, kod rezultata 1-0, apsolutno smo kontrolisali i međutim, eto to, pogledat ćemo, nije mi još, nisam ni video kako treba taj poslednji trenutak, ali jednostavno reći ću nešto što će vam reći svi treneri ovoga sveta, da jako teško kad u nadoknadi primite gola i imate negde pozitivan rezultat. Mislim da smo dosta korektno odigrali utakmicu, ima dosta prostora za napredak i ono što sam rekao da Irtiš je jedna ekipa koja je u full sezoni, igra konstantno, vidi se da se igrači dosta dobro poznaju. Sa neke druge strane, kod nas, za razliku od Florijane, bila su dva nova igrača, bez obzira Jovičić i Kanga, s tim što opet, kažem, i mogu da kažem da je Kanga i novi igrač, ali jednostavno nije prošao sa nama pripreme, tako da još polako treba da uđe u način naše igre. Tako da sve u svemu sam zadovoljan i čestitao bi sigurno mojim igračima i ono što mene raduje to je da podižemo iz utakmice utakmicu i fizičku pripremu, jer stvarno nam je jako nezgodan period, pogotovo što smo i ovde doputovali i onda nas je sačekao i veštak koji smo znali, onda i kiša na sve to i tako dalje, ali jednostavno to su neke stvari koje smo znali i bravo za moje momke, jer definitivno su pokazali jedan karakter, ništa nije gotovo i da je bilo drugačije opet ne bi bilo gotovo. Utakmica ima drugo poluvreme, se igra u Beogradu za 7 dana, a do tada imat ćemo vremena da se spremimo maksimalno za tu utakmicu. To je dobro pitanje. Ne mogu ja da kažem. Fudbal je sigurno, ima još jedna utakmica, u svakom slučaju odigrao samo prvo poluvreme, tako da ima da se igra i drugo poluvreme, tako da vidjet ćemo u Beogradu koliko Irtiš ima šansi. Ma, znate šta, ja ne bih da pričam o tobi, ja bih malo da više bi pričao o utakmici sad, da li nam je otežalo i nije sigurno, ako kažemo, svima je to poznato i jednostavno je to tako. Ja sam rekao i onog trenutka kad smo krenuli da jednostavno to ne sme da bude i nikakav razlog, mi smo profesionalci i spremni smo za klub da damo sve, tako da jednostavno morali smo da budemo skoncentrisani i koncentrisani sam samo na igru. Što se tiče sigurno puta, jeste naporan, jeste sve to, ali to je naš posao, to je naš život i jednostavno moramo sa tim da se suočimo. Poznate što ja mislim da je jednostavno nisam od onih koji bi izvajao posebno igrače. Irtiš jedna, vidi se da je kompaktna ekipa i da su svi igrači jednostavno dobri su kao tim, kao celina, ali ne bi se upuštao da izdvajam igrače. Pa znate šta, da vam kažem nešto, opet se vraćamo stalno, konstantno, morate da shvatite da ne može tim da se pravi jednim potezom ili jednim treningom ili jednom analizom, treba vreme, treba strpljenja. Evo, mi smo promenili taj tandem sa Letalekom i Savićem i igrači treba da se poznaju, treba da jednostavno jedan drugog prihvate u igri.
ovo što se desilo, dešava se, to je fudbal, jednostavno to se nama desilo, pa možemo da kažemo da je žal, ali da je negde kontra, verovatno Irtišu je to, verovatno su donelo sreću i neko zadovoljstvo. Ali jednostavno opet, to je individualna greška koja jednostavno se desi, jedan loš trenutak i u svakom slučaju slažem se sa vama da ne može da baci u senku te neke zadnje linije koje je funkcionisala dosta dobro u većem delu utakmice.